Ja to nisam ni videla šta je to. Milen Vračević. Gledaj, 100 puta vam kažem za ovu kantu sa prljavom vodom. Pa bacite bre tu prljavu vodu, majko mu stara bre. Držite prljavu vodu, nije mi jasno. Saša pod kreveta, gledaj gde su gurnuli. Šta je ovo? Čaršav ili zovem. Teško mu bilo da odnese da baci tu iza jelke. Pa gle kupatilo. Molim te, ne ulazi. Pa daj, majke mi, da li je ovo normalno, bre? Da povraća čovjek. Gledaj, bre, gledaj. Gledaj. Pa nemoj da kupite one... Pa što ne kupite u prodavnicu? Kad idete u prodavnicu? Pa male džakčiće, pa bacate te uloške, to breška. Pa daj bre, stvarno, kod da ste rasli, ne znam gde bre. To je veliki džak i samo može da se otvori, da se ubaci, oni ne žele. Kako vas bre nije sramota bre? Gledaj, unutra smrdi da se ugušiš bre, da se kupaš bre. Prljate duše bre, mozgove vaše bre. Kupite danas ko ide male džakčiće da kupite ovako i da bacate to džubre u džakčić, ne da bacate u ćoša. Ostavljaju nam svaki dan ljudi po dve kese na... Male ove, džekčiće. Da vas ja samo pitam jednu stvar. A šta je sa onim zvezdama tamo koje spavaju po ceo dan, ovde prave nervni kaos i onda ovde spavaju, nikad ništa u životu nisu počistili jer misle da su bogom dani ovde. Pa što im ne kažeš ga dođu? Pa ja im uvek kažem, ali ko sam ja? Ja sam jedan mali mrav u njihovom mravinjaku ovde. Pa dobro, šta tebe briga šta drugi rade? Gledaj šta ti radiš. Ali ja uvek čistim iza sebe. Pa kako čistiš? Gledaj ovo kanta, gledaj ovo džubre. Pa to su jajare. Pa svi čistite jajare, svi čistite, pa ko onda prlja? Najvratnije ovo iz produkcije dođu, ide tu, kupaju se... Ali Zeko, mislim da će da postane atomska bomba, pa kad budem eksplodirao, svi će doći na svoje mesto. Ima bomba da leće na sve strane. Ti si eksplodirao tebe, ovaj brati šamara, caka, caka, samo tako. Nema veze. Postate ta goste, Sana se prva tušira, ja druga. Nemoj, napravila su Anđela i Ana Reja. Prvo će da olimaš kupatilo pa da se tuširaš. Dobro, ali onda... Jel gleda sam kad je otišao Džeku, kad je... Jes. Niko, ti ništa nisi rekao, ja sam se sama setila, nikom nisi htjela da daš ko šta treba da radi. Ništa, niko nije ni radi. I onda ja uzmem i ceo toalet sam očistila. Znaš kako se sve belilo? Kucka. A mogu i sada, ne znam samo kad će biti podala. Da li neće od dva podela budžeta? Nema veze kad bude da bude. Ajde! Da stignem da operem i da se slušam. Lepo, sad ste imali novu godinu, jeli ste, ne možete kažete, gladni smo. Niste gladni. Alo! Pa daj, ajde sad se urazumite, daj malo bre, otreznite se. Daj lepo kuća da se počistite, se sredi bre. Pa ne, stvarno nije u redu bre, kuhinju tamo sam našla od pre nove godine, pirinač, brašno, ručkove neke, nemam pojma šta je ono tamo. Daj, malo saberite se, malo krenite, pokrenite se, bre. Reaguj, palčice. Pa mani to ispred sebe, čistiš. Daj, da vidimo ko će da idemo redom. Jeli ste pečenja, nema šta, niste imali za novu godinu. Tonu hrane. Pa daj, zahvalite se malo, bre, ovoj kući, bre. Ako imate uopšte mozga, obraza, ne znam čega više, Zorice, majke. S mene bilo sramota, bre, majke me vam kaže, bre. Za nešto što sam dobila, pošto nismo imali svi prilike. Ne, dolazi u obzir. Nešto me zajebava, neka sprdnja. Nije. Okvrno, daš, ozmi. Ne može, nije sad za zaspirivanje, nego i higijena. Ej, moj bade Matiju! Ova ću da donese da reklamira nešto. Ivane! Ti dupini! Pa trebalo si joj poneze, zjebalo. Moj bade Matiju! Šta si ponela da vodeši kući? Ajde, daj, kaži, ti mi šta će da radiš, da se prijaviš za to, da vidim. Hvala, evo ovako, da iskoristim priliku, pošto nismo svi stigli da čitamo čestitke i da se zahvalimo. Ono prvo što sam otvorila kad smo dobijali poklone, to sam rekla, ali želim da se zahvalim
tim nekim ženskim osobama koje su mi poslale, neke poklončiće koje su mi poslale da čestitke, Tari, Jeleni, teta Ljilji. Želim da se zahvalim maminom timu iz Grave osiguranja i što su mi poslali i klip i što su mi poslali poklon i na tim poklonima koje sam dobila očigledno od podrške. Hvala im puno. E, znaš kako i želim da se zahvalim velikom šefu i velikoj šefici na proslavama, na hrani, na slavlju, na svemu što uvek dobijemo i što nas ispoštuju. Izvolite, poslužite se. Ne, nemoj, to je magija neka. Čekaj bre, aj kako ćeš da se zahvališ? Sve, evo, ja sam krenula, ja sam odnos sve ovo. Šta ćeš još, pošto si imala referat kome ćeš se sve zahvalila? Šta god, evo, sređemo tamo naš deo, levi deo, spavaće sobe. Ne, daj za jebi tu politiku. Kuhinja, s kime radiš to? Ko će još da radi u kuhinju? Evo ja ću. Tamaris. Marinkoviću. Motija Gradrober. Ti meni prije, to je naše interno, ovo ti Džeko daje za nas. Zato što je baš lom video, ja svakako da ne mogu sama. Kuhinju Tamaris i ti. Neca se javio isto. I Neca, bravo. Ej, Milice, ja ćemo 10 Gradrober. Da. Dobro. Naša soba. Ovu temnu sobu. I Zvezdan. On džokira. Evo ja i moj dečko, Marko ćemo kazino. A će, šta će Ana Spasojević? Pozdrav za grane. Spavat ću sobu. Šta ćeš ti? Spavat ću ti nego ti kao ti, Anita, im bez mene. Ne, muškarci će, boga mi, diđu po dvorište, darma. Ne, mora mi diže krevete, ne mogu ja da dižem krevete. To su pravi. Ti, ja, koliko ti da dižem krevete? Jednu čokoladicu, lešnici, bademi. Čuvaj, bre, sa tom magijom budala. Ne, bre, ovo je čokolada, idiote. Da ne bi dala, bre. Čuvaj to. Najrođen, nemoj da uzimate, nemoj, neće, rekao sam... Ajde, nemoj mi sada, za vreme sastanka, ujebote. Ajde, neće, hvala ti to. Tako se uvlači u satanistički sektor. Nije. Šta je s tobom, Miki? Ana, šta ćeš ti da radiš? Znate me, moraš. Šta? Spavat ću sobu sa Ivanom i sa Ša, pošto Kerić neće mi dižu krevete, ja ću čistim i da ribam iz njema. Ko? Miljan Milenjak. Pa Miljan radi, bre. Šta radi, Miljan? Pa čisti riba, bre. Baca makiš i plešinova. Čista riba. Koja riba? Pa ko je očistio sve, zna Goca. Mora, soba je katastrofa, mora se dižati sve. Goco, Milice, ja ćemo 10 da bi robili. Oni sad se javi, Lana Spasojević. Oni će očistiti samo... A za sobu? Goto, ja sam za sobu. Za sobu? Pa ona kaže da čistiš, da čistiš ti? Ja mu dajem. Ma kakve veze Milica ima sa mojim delom sobe? Ko će kupatilo? Kupatilo jedno i drugo kupatilo. Žana, pošto Žana je nova, puna snage i energije, u koje kupatilo se kupa Žana? Ovdje ga. E, dobro. Ti? Ja ne mogu da taknem. Kako? Ja to ne mogu da taknem. Ja mogu ovdje da čistim. Ja od dnevnu sobu. A kako možda uđeš da se kupaš unutra? Goco, ja ne pipam tu ništa. Ja papuću stare. Pa kako uđeš da se kupaš u to prljavo? Goco, ja sam prvo zgrožena sa svim ovim uloštima. Pa kako uđeš da se kupaš? Nema kesa, nema ničega. Ja ću pomognem šta god treba. Kupatilo stvarno ne mogu da čistim. Pa kako se kupaš unutra? Istuširam se, tuširam se, poslednje, sad ćete da se završe. Nije mi jasno, majke mi. Tako se istuširam i završim. Ne mogu, Goco, znači... Kako? Ne, Goco, pomoći ću sve što treba, ja se ne libim da počistim i da uradim, ali to mi je... Pa dve nedelje i ona tru mora nešto da privredi ovoj zajednici. Kažem, hoću, nisam ja rekla da neću. Ja ću evo da čistim dnevnu sobu podi, to može. Pa ko će kupatilo, ajde. Ajde, svi se kupate, dva kupatila. Ne mogu, Goco, da taknem Kako vas nije sramota, devojke, majke mi? Niti srama, niti obraze imate. Nema, reko, devojaka miće. Evo, muškarci se javili da čiste vaše uloške, brišete gulje i bacate u čoškovima. Sram vas bilo. Sama vam je da s kozam opcima da jurite kako ćete da se jebete, to vam je jedina preokupacija. Majke, to vas nije sramota, a sramota da oribate. Niko od muškaraca nije hteo da se smeće da izbacite. Da plaćate za muškarce, to vas nije sramota. Stavila sam trak ispred WC-a, niko nije hteo da odnese do kapije. Celo kupatilo sam na kraju Marina iznela. Samo da se našli. A kupatilo je prošle nedelje bilo odbrano. Dole? Važno, ajde dole. Evo, njih dvoje će... I onda šta sad? Ajde, na primer, sad kupatilo je oripano. I šta preduzeti dalje? Sljedeće nedelje ista priča, ista meta, isto rastojanje, isti ljudi.
Ne razumem. Muške u kesu, crno, ništa. A svi ti prljaju. Imam ja predlog. Da dođe ginekolog da im zaustavi ove cikluse, do daljnjeg i nema ovih uložaka. Mogu ja izašla sa žurke? Prošlog utorka i celu kuću ribala, oče i to da uradi večera. Ranije, oko tri. Marina. Mogu, nešto slobodi Anđela. Neka, Anđela. Ma, mogu sam. Neka, oče gospođa. Večeras, one, kad svi izađu, da lepo ribam sve, celu kuću ću da ja oče. Pa ribala si prošli put, Anita, Zvezda mi ona, ajde. Ajde, može. Da ostanite vi, Anđela. Ja i moj dečko Marko. Ne može, kazino nema. Kazino nema ništa. Kako ne? Odu tamo sjede i igraju. Za žurku! Pa za žurku večera! Pet muškaraca treba. Pa dvorište valjda ste javili ovdje za dvorište. Pet muškaraca da podelite dvorište na parcele. A nema kazino, je po dobro. Pa šta, imaš drugo da radiš nešto? Pa dobro, okej, reći. Evo ima da ribaš ovdje, ti i Anđela. Anđela da duše devojka stavno radi. Pa da. Anita, oni su odličan tim, njih troje. Zvezdan Anđel je ono. Svađa i još neko kupatilo ovo ovdje. Ona je za ljubav, ona je za... E, to je poštaj se, djevojka. Je završio se, ja se završio. Ma nije, mi ćemo Ani. Ko šta radi? Kaži. Ja goći. Palčica ima puno snage ovih dana, baš je aktivna i fizički, i psihički. Evo, dajte dvorište da oriba, ona će to čas posla. Evo, izvolite, prepuk moj. Preaktivna. Ne, ja sam učinu. Evo, preaktivna, previše snage ima, verujem. Izbaci džubre. Jeco, ti oko svog kreveta, jeco. Ja čelim onu vodu, gozo, kao što smo se dogovorili. Ako ću kupati ovo? Sada jedna pizza, ne mogu. Šta si se javila, rekaš ti mu donio? Jesam, ali ovo nemo drugo da ja ću čuti. Ja ću onu vodu što si mi rekla. Ali oni će ovo kupatilo, bre. Bojanić i ja. Da, od donje. Donje je matora, nije problem. Ne može, matora nije dobro. Ti? Kako ću... Dole je čistak. Dole je čistak. Nije se popravo. Ima rukavice, nešto ti rukavice. Daći ti ja rukavice. I basi tu kese. Ne mogu da tako. Jedete sad u prodavnicu, kupite male kese. Zorice, molim. Kupiću, imamo i velike i male. Pa dobro, veli, jajte kad ćete napuniti taj džak. Manje i stare. Evo još jedan sepsol za kuću. Da, to smo dobili. Ne može on sam da čisti. Ja ću, ja mogu ja pikapce. Ne ću dušo. Nemoj. Nemoj dušo, molim te. Nemoj, bre, ostavi, treba će vama. Molim te, naljuti ću samo puno kako hoćeš. Mazać. Znači, dvorište celo. Dvorište, ajmo, Boki. Ko je dvorište, jeli? Ispred haba, rehaba, ispred baba. Podelite od... Trem. Pored bazena. Ispod tamo kod filmskih diva. Cakija i Aleksandre, taj deo tu. Ša? Pa treba ti je čast. Treba da ti je... Evo da ti je čast. Ti taj deo očisti. Ovo ti je tika gimnastika. Ovaj deo, onaj Marko i ovaj... Kako se zove? Sauer, kako li se zove? Sauer. Marko, jedan. Drugi podelite parcele i dočistite dvorište lepo da pokupite sve što nađete, konzerve, papire, svašta nešto. Izvinite, evo ko krade pribor sa proslava Zlatna kašičica kod Ivana Marinkovića. Hvala lepo. Ko ti zgrebo tebe tako? Jeste, jeste. Ko ti zgrebo tebe? Kim se grebala? On krade pribor sa proslava Zlatnu kašičicu koja treba da se vrati. Ja sam ovdje bog i bat, ja moram zlatno da nosim. Matorina slava kasnila. Ti? Evo tu. Čekaj, ti ideš. Krade pribor. Ti? Bog mi ti je batina. Ja sam iz Zlatnog grada, završit ću vam zlatne pologe. U Šionu? Na lecu. Može. Nemoj da ne oribaš. Hoću. Ti? Šta ti radiš? Znači ti dvorište morate lepo da očistite. Ja i dvorište, ja i sobu čistim. Koji sobu prema? Pa koliko vas sobu čisti, bre? Pa sad rekla Pantica da ja i ono čistim. Pa daj onda učite ko će, bre. Ja sam imao i zavijecijalni sarovi. Može nas dvoje. Ne treba nam niko više, samo nas dvoje. Goco, evo je zgrada tvoja onda. Jeste. Jeste. Evo ovdje sam jela tarasi gdje širi veš. Pa jeste, ja... Ti? Opet ja. Gledaj smo ovo, gledaj smo ovo. Možete vas dvoje
čistu sobu. Može. Rekao sam ja. Jedna deo, a drugi deo? Možemo mi sve. Celu sobu. Celu sobu. Kupi vredno ovo dvojčice. Tako je, boca uvek. Dobro, ti diži ona neka, ali ne, jedna će da čisti. Mogu ja. Jedna će da čisti, jedna da riba. Ne veze, ja ću. Ti? Ja ću. Dobro, nećeš sve valjda. Ti? Nećeš sve valjda. Ti? Ti? Gde ćeš ti ništa ne radi? Oni dvoje čisti sobu. Šta ja čisti? Dvorište podelite i počete čisti. Pa koji hoćete, vi međusobno ću ja da vam kažem. Tamo imate onaj deo je prljav, ovaj deo je prljav, ovaj deo je prljav. Šače ispred rehaba. Može, vi podelite se, ko će šta? Donje kupatilo! Ko šta se rekao, koju kup? Napolju samo mogu da radim, broća, ne mogu ono da tako. Ko će kupatilo? Rekli su rodni kupavi i mikice. Oni će ovi kupatilo. A ono dole? Neće, žana, ona predomislila se. Ne može palčica ti raditi sobu kad dolazi. Predomislila se. Ne može palčice. Ana Spasović mora nešto da radi i ona. Ja, Ivan Marinković, ša i Kerić smo soba. Ne može ovaj ša dve funkcije. A dobro, onda Kerić umjesto ša. Kerić diže tegove i... Može. Naš deo sobe, drugi može. Deo sobe neka čisti ona ko će, ne zanima. Treba da dižeš samo. Dobro. Da ti možeš. O, može, može. Ja mislim da možeš. Donje kupatilo, evo ove dve devojke. Može, da. Ove dve devojke. Može? Ovo je vredno. Ja verujem. Kako? Ona tamo, ona malo tamo. Sin Sofija. Dobro, ajde, mi ćemo malo da poštedimo, ona je mlada. Nešto preznojava se. Ti retardiran? Da te poštedi, kad te poštedi, onda ništa. Pa ne radi tebi, bre! To si bez ovo, ne idi. Ovo je kuća vaša. A sad to je tvoja dobra volja, kome će da daš? A ništa, ovo moje nije. Ne možeš svima da daš, ko je dobar s tobom, taj dobri. Ovo je velikog šefa i treba da ne brukamo ovu televiziju, da bude čisto ovdje. Ne, majke, ja ne znam. Znam ja šta ti pričaš. Ne, ti nisi rekao, znam ja ko pričaš. Kupite kese i u kese da se bacate ono džubre, da ne bacate više na pod. Razumeš? Uloške, nije lepo, bre. Sasvim, pa na, ne baca, pa ne baca niko, razumeš, a kupatila prljava, odvratna. Ovo da ne pričam, ono džene, džene.